Gospodine Prenjatoviću, dobru poruku šaljete, ja bih rekao svima onima koji prate zonu istok. Još jedna pobjeda, ovoga puta ubedljiva, gore ste u vrhu i ono što je jako bitno to je da igrate dobro i da delujete ozbiljno, rekao bih, za ovu ligu kao tim. Tako, iz utakmice u utakmicu igramo sve bolje i bolje. Rekao bih da ova utakmica danas pokazuje da su igrači došli, da su stigli do te forme koje sam ja tražio od njih. A interesantno je da je veoma jedan, da kažem, detalj koji je dobar za nas i igrači koji uđu sa klupe daju maksimum svoj. Znači, od prvog do zadnjeg minuta igramo, čini mi se onako kao ne čini mi se, nego sigurno onako kao što ja tražim od njih. Vi ste obezbedili, da tako kažem, sve one vrednosti koje su bitne da se igra ozbiljno, za razliku od nekih timova koji se muče, imaju igrača, nemaju igrača i tako dalje. Vi imate jednu standardnu postavu koja igra već drugu ili treću sezonu, imate na klupi veoma kvalitetne igrače, tako da možete, da tako kažem, da sve ono što zamislite i realizujete. Tako je, ja sam malo prerekao, znači evo danas Branislav Pešić je jedan od najboljih igrača kod nas, nije igrao. Na njegovo mesto je došao mladi Veljko Filipović, odradio svoj posao super, tako da... Odigrao odlično beka. Tako, odlično beka. Da, ima on to. Prvi put da igra, znači, levog beka, spoljnog igrača, tako da sam ja zadovoljan. Rekli ste lepo, znači imamo možda 17-18 igrača koji s pravom konkurišu, znači koga god da stavim u start, da bude starter, mislim da nema problema. Treće kolo. Rano je sigurno još govoriti o ekipama koje imaju, da tako kažem, vrednosti da budu gore. Međutim, sama organizacija kluba, način rada, kompletna ekipa, dobar roster, sve to na neki način vas izdvaja. Kažem, rano je reći da je Tanasko Rajić favorit, ali krenuli ste dobro. Tako je. Počnemo od uprave koja obezbeđuje sve uslove da bi mi nesmetano dobro radili. A onda igrači su fair i korektni, znači mi na treningu imamo negde u proseku 15-16 igrača, bez obzira što se i radi, znači iz posla dolaze odmah na trening ili na trening pa idu posle u noćnu smenu, na kraju kraja takav slučaj i sa mnom kao trenera. I mislim da to se isplati. Tako je, rano je da pričamo o nekim, cilj jeste. Ali je krenulo dobro, igramo utakmice, to je mnogo bitno, znači da se svaka utakmica ozbiljno pripremi, da se dobije, da se bodovi ne prosipaju i vidit ćemo. Za ekipu kakva je Slatina, obično kažem da je simpatičan tim, da je simpatična ekip. Momci su odigrali korektno, fair, primali golove, nastavili da igraju otvoreno i eto, jeste, primili su pet, ali su ostavili korektan utisak. Tako je, ekipa Slatine je celo vreme, znači bez obzira što su gubili, tražila igru, nisu, da kažem, nekim dugim loptama... Iskreno, tri faula nisu napravili namerno. Tako, korektno. Mi smo i prošle godine tamo igrali, tako se ponašaju kao domaćini. Kao što ste rekli, simpatična ekipa traže da igraju, tako da mislim da su korektni i zaslužuju sigurno da ostanu u ligi. Sve čestitke. Hvala. Nadamo se Srpskoj ligi. Nadamo se. Rano je, ali nadamo se. Srećno. Hvala.